Garaža Deke psa. Ovo je garaža Deke psa. Pepa stiže sa svojom porodicom u njihovom automobilu. Zdravo, Deni! Zdravo, Pepa! Šta možemo da učinimo za vas? Imamo gorivo, vazduh za gume i novu automatsku mašinu za pranje automobila! Dva sladoleda na štapiću, molim. O, svakako! U garaži Deke psa ima puno stvari na prodaju. Čak i sladolede na štapiću. Hvala! Doviđenja! Doviđenja! Volim naš automobil. Ha, ha, i naš automobil voli nas, zar ne? O Bože, automobil se zaustavio. Ovo ne valja, neće da upali. Znam, pozvaću Deku psa. Deka pas na vezi! Pomozite, pokvario nam se automobil. Deni, moramo da pritrčimo u pomoć. Ljubi! Spasavanje! Spasavanje! Pogledajte, to su Deni i Deka pas. Ura! Deka pas zna sve o automobilima. Da li je ozbiljno? Nije, samo ste ostali bez goriva. Šta možemo da uradimo? Ima mnogo goriva u mojoj garaži. Odvući ću vas do nje. Deka pas vuče Pepin automobil nazad u svoju garažu. Deka pas puni Pepin automobil gorivom. Hvala, Deko psu. Stiže i Suzi ovca sa svojom mamom. Ne, zdravo, beba. Zdravo, Suzi. Ostali smo bez goriva. I Deka pas nas je spasio. Wow, baš uzbudljivo. Vidimo se kasnije. Vidimo se kasnije. O, ne! Sam vazduh se ispumpao iz gume. Pa, hoće li nas spasiti Deka pas? Mislim da hoće. Deka pas na vezi! Razumem! Ne paničite, mama ovco, krećem! U spasavanje! Mogu li ja sa vama? Uskači, Pepa! Spasavanje! Spasavanje! Zdravo, Suzi! Došli smo da vas spasemo! Ura! Deka pas puni gumu vazduhom. Hvala, Deko psu. Stigli su baka i Deka prase u svom automobilu. Zdravo svima! Zdravo, Deko prase! Da li želiš malo goriva ili vazduha? Ništa od toga! Želim da probam tvoju novu mašinu za pranje automobila! Svakako! Radi pomoću računara! Dobar dan, ja sam perionica budućnosti. Prvo sapunjanje. Zatim ispiranje. I konačno poliranje. Žao mi je, došlo je do kvara. O Bože, računar se pokvario. Automobil Deke praseta se zaglavio. Učini nešto, Deko psu! Ne znam kako da popravim računar! Moj tata je popravio naš kućni računar! Pa, nisam stvarno popravio računar, samo sam... Dobro! Onda je ovo posao za tatu praseta! Možda ako ga isključim. I onda ponovo uključim. Tata prase je popravio autoperionicu. Deka pas ume da popravi automobile, a moj tata ume da popravi autoperionicu.